Cilj gradske uprave je da naša deca idu u sređene škole, da obezbedimo maksimalno dobre uslove, ali i kroz projekte udruženja građana se trudimo da poboljšamo njihove uslove života u našem gradu. Zaista je Pirot grad po meri dece. Lokalni akcioni plan je predvideo raspisivanje konkursa, završen je konkurs. Komisija je odradila svoj deo posla, 27 projekata je odobreno što se tiče lokalnog akcionog plana za decu u vrednosti od 2,5 miliona dinara. Sledeće nedelje će biti potpisivanje ugovora.